veče, ljudi, dobro veče. Evo ga Bengalac koji večera, ali još ima ovdje neke cicke. Mat. Vidite, sad ne mogu da im dam, ne vredi. Vidite, vidi ovo, pogledaj kako su gladne. Pogledajte kako su gladne. A cijelo dan ih hrani, čoče. Je stvarno nemoguće. Mac, kako se ova neće da skače ovaj... Ova crna panterka. Ljudi, kao da nije jela 7 dana. Tako se ponaša. Znači, kao da 7 dana nije jela. Petak, to je četvrtak veče. Sumrak, evo, hranim. Vidite, ljudi, koliko ih ima. Dosta. Bengalac mora tradicionalno, posebno se hrani. Ove cicke su jake, sad čuje Bože. C. Ajde ti mali. Ajde, jedi. Jedi da im koliko možete da pojedete. Sutra će biti meso, imam mleveno za njih. Imam mleveno meso koje treba da se topi. Tako da sad ne mogu da im dam. Nego sutra ću davati. Vidite. Ajde, ajde ti ovdje. Jedi. A vidite, ljudi. C. Ajde. Eto ljudi, to je to. Bengalac je da postavljamo. Sam moram jedinicu po terase da vidim onu belu lavicu, onog šarenka, jednookog žuću. To je ljudi u suštini to da jedan čupa art. Podržite ovo, subscribeujte ovo, lajkujte, šerujte, delite, pomagajte koliko možete i što možete. Dobro jutro, ljudi, dobro jutro. C. Dosta je tigrova. C. C. Op. Doručak je u toku. Dobar je jak. Mac. Ovdje neko nešto gleda, osmatra, dok neko jede. To je to. I ovaj što osmatra mora da dobije. Ajde, salamišku. I ova što osmatra. Da. Bengalac je došao na salamiške. Jednoki, ajde jednoki. Jedi.
jedi jednoki. Ajde bengalac, ajde bengalac. Moraš biti jak. Evo je Mičko. Ajde Mičko. Ajde Mičko, ajde Mičko. Evo Mičko. Je uspio da uzme paču salame. Vidite, vidite. Bengalac jede. Evo ga žuća. Jednooki sirotan. Ajde jednooki sirotan. Ajde ti bengalac, ajde. Jedi, vas dvojica. Vas dvojica jedite. Ajde. Vidite. To je ljudi to. Jedan čupart. To je ljudi to. Ajde ti beli jaki, ajde beli jaki. Ajde laviće da se najdeš jednom. Da im koliko možda pojetiš. C, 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 c. Vas dvojice jedite bez svađe. Bez svađe, bez svađe vas dvojice. Drži. Bez svađe, jedi to bengalac i nemoj da se zjebaš. Ajde. Amo jedi. Jednoki mačak je mnogo dobar. Ne smeš da ga diraš. Nema razloga. Evo vidite ljudi. Doručak, petak. A izuzetan. Doručak je izuzetan. Petak je ljudi. Vidite. Znači. Ima još posle da ponesem. Dole ove druge da hranim. A oni imaju brate. Ima da im ostane. Dakle, doručak je bio izuzetan jak. Ovdje. Izuzetan. C, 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 c. Jedu. Fino, bengalac jede. Leveno, što je dobro. Vreme je da se popravi. A kako se igra Mičko, vidi ga, vidi Mička, c, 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 c. Vidi Mička kako se igra tamo. Kako se Mičko igra. Eto ljudi, to je to. C, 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 ode Mičko, vidi ga. Aj Mičko šta radi. Mičko je ne valjao kao nikad. C, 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 c. C, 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 c. Eto, ljudi, to je to. C, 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 c. Dobro. Da vidim ova. Meć, meć. Ajde ti, ajde ti, ajde ti, što se stidiš. Najmaj da se ti stidiš, crno-bela. Ja moram posebno isto da dajem, jer ona se stidi, neće da se gura. Specijalna je prava maca. Prava mačka. Se cijela poticano, neće da se gura uopšte.
ali je dobra crno-bela. Ljudi, ja mislim da je to to. Mec. Evo ga ovaj strašni lavić. Bengalac jede, iznenadio me, jede dobro. Hoće da se popravi, danas će dobiti jaje. Jaje će dobiti. I to bi, ljudi, bilo to. Dejan Čupa Art. Idemo dalje, ima mnogo još gladni cicki. Samo tako. Evo idem ka šupi. Kiša samo što nije počela da pada, oblačno je. Evo ga, kako si jak. Kako si jak, jak. Ajde, idemo. Idemo brzo, jaj ti. Ajde. Ajmo, kako on mene dočeka, izuzetni ovaj Šarenko, svako jutro me čeka, ljudi, svako jutro nepogrešivo, ajmo, on je ovako izuzetan, padamo, pazi, mac, Pazi da te ne zgazi. O, ne mogu od tebe da prođe. Evo ga i ovaj Šarenko, odlično. I sad lepo nahranimo. Aha. Sad ćemo. Evo ljudi. Vela miške. Da je dobio. Mogu da im dam ovo glavno. Da im dam ovo meso da jedu. Mec. Salamišku ću da ostavim, da imaju gore, da podignem. Granule, ljudi, i to bi bilo to. Panter cicka, opet nema ove Julije. Julija se izgubi po par dana, doduše pada kiša, ali ne da se zavukla. Sigurno uplašla se kiši i ne da je u podrumu. Nema je. Ova verna, jaka, izuzetna panter cicka je tu. Da, što vidite, doručke je dobro. Dobro, doručke, nema greške. Ništa, prijatno. Za jaku panter cicku.
C. Kiša pada, malo je sala, padalo je dobro, čizme, kišobran, ljudi, to je to, a ova panter cicka je sita, samo tako. Dejan Čupar, podržite ovaj rad, subscribeujte ovo, lajkujte, šerujte i delite. A mi idemo dalje. Lavić i lavica, vidite. C. Evo ljudi, lavica, vidite. Lavica i ovaj lavić njen koji je uz nju, ovaj jedan je došao kod mene. Ovaj je stalno uz nju. Njega ne dira. Evo ljudi, to je to.